Pozdrav svima ljudi, sam Mega Bžuli i dobrodošli u preživljavanje na ostrvu. I samo sam ja tu, niko više nije htio da snimam, mislim svi su u školi ili nešto rade. Zvala sam ih na Skype-u, ali neće. Znaš šta, ovako ću, lakše, mnogo. Ja sam već igrao preživljavanje, ali bio sam dobar. Baš da više se znam stvari na pameti. Uz ovo preživljavanje vidio sam kod nekog remix slika da koristi ove teksture i rekao da je odlično i onda ajde ja ću to koristim. I znam jedno savršeno mjesto gdje da preživimo na neki način. Jako dobro mjesto. Eno tamo. Da. Gore. Baš u ovaj ovdje kuć. Wow. Kako sam ovo radio na to. Mi ćemo sad polako se samo penjati gore. Ok ili ne. Zbog svjetske krize, nema krize. Ali ne znam, ljudi, ja sam žalje bolesna, tako da ne mogu baš puno da pričam, ali proći ćete u mene uskoro pa moći ćemo da bolje. I da, i ovo preživljavanje sad, samo ću sad, za sada samo. Ovako, nemojte se brinuti, neću, ne volim, nego mrzim da igram sam. Mnogo mi je glupo. Idem po melons, začas. I idemo u gornju kuću. Tako. Idemo gore. Jep, evo je ovdje i hrana i melons. Dovoljno za prvu noć da preživimo. Tako. Znači, znam ovog već kratera ovog mapa. Ok, ovo je savršeno. Može. Ok, ovo ćemo da ostavimo, možda ćemo još često, pa ćemo samo tu da ih stavimo privremeno. I ovdje također nema vune. Čekaj da vidim, ne znam da li mogu nekako da stopiram za čas open. Ok, ne mogu da stopiram, nažalost, ne veze. Čekaj, ili možda nekako mogu. Nije bitno, evo, našli smo kuću. I kako ja vidim tamo neka posmatričnica, nego ne vidimo od oblaka. Ne znam da ćem igrao ovu mapu kao da ponovim. Jako mnogo je zabavna mapa i laka. Mislim nije laka, čekaj. Ja zaboravim da stavim na ovo. Evo ga setting, ok. Što sam htio da kažem da... jako je zabavna i lagana mapa. Nego ono... Nije baš za solo. Najiskrenije da vam kažem, nije baš ono za solo mapa. Više onako da igrate multiplayer s nekim. I igrat ću multiplayer jer on bolje mi je. Već su se ponudili već neki moji drugari da hoće sa mnom da igraju. Ja i moj drug smo jedan čak i probali. Ali slučajno smo išli u 1.2, a onda ništa nije bilo od stvari u čestovima. Tako da eto. I onda sad našao način kako da nam budu. Samo ćemo da se prebacimo u 1.8 i eto. Ništa komplikovano. Smeta ovo lišće dosadno. Kako ste mi vi ljudi? Po meni je ovaj mali raspust na nekim super. Onako sad imam vremena da se odmorim malo i da snimam. Da, i za ove
Biće i giveaway, live i... Ja neću da napravimo. Imam već ova 2 stika. I slučajno sam napravio jer sam kreten. Ali nema veze. Tako. Da idemo po ovaj ono dole. Ugalj onaj dole. Da. Dok još nije pala noć. Uhrlo malo. Zbog svjetske krize nemam za rize. Nemam ni ganđe, ama baš bi mi sjelo tamo. Krize, nemam za rize. Ganđe, ama baš bi mi sjelo tamo. I evo ovako. Uzet ćemo jedan ovaj blok. Pa ćemo pretvoriti u stikove. Mislim, ne u stikove, baklje, torčeve. Evo ovdje baklje također. Da, neću snimati sam jer on nije baš dobro. Mislim, mogu ja da preživim nego. Lakše. Kad snimate s nekim, znate već sigurno kakav je osjećaj. Savršeno, da ne uđu mobovi neki. Torč ovdje. Malo sam i za džabe potrošio neke torčeve, ali nema veze. Meni ne škodi ništa. Eto da malo jedemo, treba nam. Ne tako, savršeno. Idemo da cijepamo drva. Treba da napravim neki bliži put. Da, neki lakši. Ok. One knjige ću potrebno čitati sve, onako, glupo mi je u klipu da čitam mnogo. Tako da ću to pročitati kada ne budem snimao i reći ću šta to sve znači. Jer jako je dugo, ali onako ima i priča. Valjda priča, mi smo bili na avionu pa smo se nešto slupali, ne znam nija. Tako da, eto. Tako. Kako se ovo obično, da, ovako. I ova noć će onako biti baš dosadna prava, ali nema veze. Nadam se da vam se svidjeli ovi početni klipove na neki način da... Shit. Brzo. Malo baguje. Izvinite zbog toga, nisam ja kriv. Zaista. Ok, mislim da smo dobro se snašli za prvu noć, savršeno. Dugo već snimamo već 1:08 minuta. Pa dobro, dobro smo se snašli po meni. Našli dobar dom, valjda. Barem koliko ja mislim, našli smo dobar dom na mjestu. Preživljavanje par excellence. Ovo bi mogli. Fishing rod ostavljamo uvek. Evo tako. Tako. Eto sad smo osvetljeni, mislim da su ponovi mobovi. Ovo ću poslije promeniti samo. Ono neće dok sada budem bio sam. I eto. Da, ponekad igram na ovom originalnom Minecraftu, ponekad igram na... Ne original. Vidjeli smo da mi Skype ime, ali nema veze. To je maca na sekund. Vi možete pauzirati, ali ono koji će vam moj Skype, ako ćemo raditi. Ok, nema još mobova, ne znam zašto. Ne vidim nijednog moba, to me jako čudi. No ga ne
šta je ono već? Ne znam ni ja. Čudio me da još nemam ovoga. Ne, usro sam se. A ovo će nam biti ko neki balkon. Ko neki balkon. No za početak samo. Pošto početak je najsmarniji i najteži. Još pogotovo kad igrate ovako pročitavanje. Da, i mogu bi da odem do prodat da uzmem ovu glupost kako već je. Vunu, da, ali neću sad po noći. Ne znam ljudi, eto, možete slobodno nam pišete u komentarima nešto kao kako se prezivaš, gde živiš ili to, koji si razred, to. Da li ideš u srednju, u osnovnu, šta ćeš da upišeš, tako. Postavljajte mi neka pitanja. Ništa ljudi, na sljedeći dan idemo do ovo, tako već beše, oblažim to samo zec. Idemo na brod, sad će, u stvari neće još skoro pasti dan. Šta ne? Ja sam sad ja mislio vuk ili ovdje. Ok, nice. Ovo je prva epizoda. Da, već sam u nekim klipovima već najavio i da, igrat ću sa nekim mojim drugom sigurno, i ne znam šta još da vam kažem, ništa specijalno za ovo preživljavanje neće nešto biti, ali otvorit ćemo verovatno normalno neko preživljavanje kad završimo ovo i sve će biti i mapa i tekstura i sve. Kako se sve to zove i eto. Nadam se da vam je zanimljivo, ali nije baš prva noć obično zanimljiva nikome. Ne noć, prva epizoda. Zavisno ako ima i neki modovi ili to. Kao što radi Bloodmaster ili Full TV. Da, ako se pitate, ja sam iz Srbije. Ajde, ako vas muči to pitanje, evo, sad ću odmah da vam kažem iz Srbije. Mogu bi čak da napravim neki štab do tamo, i da i ovo napravim kao neko drvo. Ne znam, ja znam da nisam, u stvari, pa imam drveta. Mogu i da napravim malo još stikova. I da uzmem uglja, valjda, ne, ali sam samo finge da ga. Uzmem još ovoga. Ne mogu puno da pričam jer mi roditelji spavaju u ovoj istoj sobi. I još plus bolestan sam, izvinite ako me loše čujete. Znači, zaista mi je krivo. Neću da potrošim naravno svo drvo, treba mi, to čisto. Malo laguje negdje. Uopšte više nemam mobova. Kako tamo? Okej. Da, možemo da imamo i Coco Beans, to ne bi bilo loše. Ovako. Yes. Pa ništa, eto ljudi, već snimamo 14 minuta. Dok padne dan, mislim, dok izađe dan, mnogo će da traje. Mislim čak i da... Da,
Da, nisam da dan čak izlazili sa one strane. Ali ono, nisam napravili ni mač, ni ništa, tako da sranje. Čisto sranje. I stavio sam glupe stvari za odbranu. Sam ja uopšte stavio muziku? Mnogo tamo, ono je sunce, nice. Da, valjda ono sunce. Da, evo ga ljudi, sunce. Uskoro ćemo podivljati. Jep, sunce. Meni je jako bitno da mi se mobovi ne spavnuju. Ali mogu da otim drvo, ne bi bila loša ideja. Ne, filova sam. Molim te, vratit, molim te. Savršeno. Evo ga i dan. Jej. I dobro jutro. Znate šta je ono? Mnogo nešto ljudi smo otkrili. I zombije. Ok, ja nisam hodala ni hrane jer sam pametan. Jep, jer sam ja ljudi mnogo pametan, znate, ja ne nosim hranu. Koji će meni hrana, ja ostajem bez hrane. Sam ja pametan čovjek, znate. Što bi ja poneo hranu? Ko još nosi hranu sa sobom? Ok. A mi i nemamo hrane. Ok, ova riba bi mogla da prođe. Ovo ostavljamo i idemo. U stvari craftat ću sebi ovaj sword. Treba mi ipak. U stvari šta ja tu gledam? Nerviramo što mi za jednu epizodu treba da mi pređe pola godine. Ne zbog editovanja nego. Što mnogo loše snimam. Jer ono početnik. Mislim, ne znam da mi je ovo drugi YouTube kanal, ako neki znaju. Ali opet ono. Loše mi. Po meni sam ja loš. Da, nego tamo lava. Nego tamo onaj hram. Da, iza hrama. Tamo je. Što sam ja ono već bješe video? Dobro, nešto sam video. Ja bi otišao sad do hrama. Uuaaaa. Mislila sam da ćemo upasti dublje. Ali dobro. Nećemo još istražujemo hram. Idemo odmah po krevet. Tić. Da, vidite zašto sam uzela teksturu jer ono baš je za ostrvo. I onako mnogo pomaže da se vidi pogledam, da, evo ga i brod. Samo ću uzeti 3 vune i nešto ću da se kući. U stvari mogu bi čak i ovo da istražim. Kako ste mi vi ljudi? Ali ono, izgleda nekiste ono preživljavanje kucate, izgleda jedno vam 10 preživljavanja. Vidi iron! Seri. Sam zaista našao iron. Koji sam ja mentalno poremećena osoba. Da nađem iron. Sasvim slučajno. Bez ikakvog X-raya ili šta. Kako me usralo. Evo je craft
će tamo im sebi mač. Savršeno. O, nice. Malo irona. Evo ljudi, uzmemo funu i završavamo klip. Jer onako malo... stanje. Jer dosta onako traje. What the fuck, šta sam ja sad to uradio. To idemo sad za YouTube. O, nice. I bow. Samo dobijemo feathers, ne znam zašto. Savršeno. Još dole ćemo samo da istražimo. Znam dole su nam konji. Hop, hop. Ono, neću ništa da uzimam. Opa. O, mačka prepada. A dobro ljudi. Ovim bi ja završio ovu epizodu, nadam se da vam se svidjelo i vidimo se u sljedećem. Poz!